Oženio se čovjek od 57 godina ženom koja ima 64 godine. Kada je mladoženja podigao mladu da je prenese preko praga, kaže mu otac: moj sine, da je sreće sad bi je iznosili, a ne unosili. Igraju fudbalsku utakmicu Bosna i Hercegovina i Argentina. Kaže trener Muji: Mujo, pošto si ti najbolji igrač, čuvaj Batistutu. Prvi korner za Argentinu, Haso da autogol. Drugi korner za Argentinu, Haso opet da autogol. Trener besan viče sa klupe: Mujo, Mujo, mani se Batistute, čuvaj Hasu. Sedi baba preko puta jednog mladića u autobusu. Mladić žvaće žvaku, a baba će njemu: Džabe ti meni, sinko, pričaš, ja tebe ništa ne čujem. Rešili medved, vuk i vrabac da puše travu, pa se okupili u šumi, zapalili džoint i počeli. Posle 5 minuta kaže medved: A što je mene ovo uvatilo? A tebe, vrapče, jel osjećaš nešto? Ništa, odgovori vrabac. Medved i vuk pomalo iznenađeno zaduše mu da povuče još koji dim. Jel osjećaš sad nešto? Ništa, odgovori vrabac. Medved i vuk začuđeni zaduše mu džoint i rekoše da ga sam ispuši do kraja. Kad je vrabac ispušio džoint, pitaju ga ovi: I, jel osjećaš sad nešto? A vrabac: Ništa, ni kljun, ni krilca, ni noge. Pita žena muža: Jesi li ti rekao svom šefu da nas dvoje ne možemo da živimo od te tvoje male plate? Muž odgovara: Jesam. I, šta ti je rekao? Kaže muž: Pa da se razvedem. Na velikom takmičenju bacač koplja kaže svom kolegi: Danas moram jako da se potrudim, u publici je čak i moja tašta. Kolega odgovara: Pa čoveče, to ima preko 100 metara, pa teško da ćeš da je pogodiš. Opljačkali Mujo i Haso poštu i svaki uzme po jednu vreću. Za nekoliko mjeseci Mujo pita Hasu: Šta je bilo u tvojoj vreći? Oko $500.000 evra. Ja kupio kuću, auto, svašta nešto. A u tvojoj? Ma puna vreća računa. Sad plaćam pomalo koliko mogu. Čuvala baka sama na selu 2000 ovaca. Došla novinarka da napravi reportažu o tome, pa pita baku: Recite vi nama kako uspevate da sami čuvate 2000 ovaca. A baka će: Pa ja ti to radim celog života, navikla sam ja na to. Novinarka: A koliko vam teži jedna ovca? Baka: Crna ili bela? Novinarka: Pa recimo bela. 30 kila. Novinarka: A crna? Pa isto. Dobro, a koliko mleka daje jedna ovca? Baka će: Crna ili bela? Pa recimo bela. Pa 2 litre. A crna? Pa isto. Dobro, a koliko vune od jedne ovce? Crne ili bele? Pa recimo crne. 3 kila. A bele? Pa isto. Prsne novinarka, pošto je baka sprda, pa će: Pa dobro, a koja je razlika između crnih i belih? A baka: Pa bele su moje. A crne? Pa isto. Savjetuje otac sina koji se sprema da ide na odmor na Tajland: Čuvaj se, sine, tamo ima svakakvih devojaka, prostitutki. Zarazit ćeš se. A onda ćeš zaraziti komšinicu, komšinica će mene, ja ću tvoju mamu. A ti znaš kakva je mama, pomreće nam pola komšiluka. Venčanje je u toku. Pop čita: Ko ima bilo šta protiv ovog braka, neka kaže sad ili neka zauvek ćuti. Javlja se tihi glas: Imam ja. A pop će: Ćuti bre, ti si mladoženja. Dolazi muž kući i sa vrata pita ženu:
Draga, šta ima za ručak? Ništa, odgovara žena. Kako ništa? Pa juče je bilo ništa. Pa eto, kuvala sam za 2 dana. Bliži se taštin rođendan. Nakon dužeg razmišljanja, zet odluči da joj kupi grobno mesto. Tašta je bila oduševljena, oslobodio je velike brige i troška. Dolazi sljedeći rođendan, nakon dužeg razmišljenja, zet ne kupi ništa. Sva povređena, tašta ga upita. Pa kako to, zete, prošle godine si bio galantan, a ove godine ništa? Šta biste vi, tašto? Pa ni prošlogodišnji poklon niste iskoristili. Krenuo Piroćanac kući sa porodicom, pa uzeli taksi da ih vozi. Kad su stigli, Piroćanac reče taksisti da nema da plati. Taksista, onako nervozan, pre kraja smene, reče Piroćancu. U redu, ovako ćemo. Pošto ti nemaš da platiš, a ja sam jako nervozan, sad ću ja za džabe da te provozam jedan krug po gradu, ali ti ne smiješ ni reč da mi kažeš tokom cijelog puta. Piroćanac klimnu glavom, a taksista zgazi po gasu i krenu. Vozi ti on njih tako po krivinama, skače, kliza, škripe, gume, haos. Staje taksista i kaže, u redu, ispoštovao si dogovor, možeš da ideš. Ali mi reci prvo, kad ti je tokom vožnje bilo najteže? A Piroćanac odgovori, pa tamo na onoj krivini kad mi ispao najmlađi sin iz auta. Vernik dolazi kod sveštenika na ispovest. Počinio sam preljubu, oče. Koliko puta? Upita sveštenik. Oče, ja sam došao na ispovest, a ne da se hvalim. Halo, jel to vatrogasna služba? Jeste, gospođo, izvolite. Ja sam skoro posadila cveće. Gospođo, tražili ste vatrogasnu službu? Da, jesam. Vidite, to je vrlo skupo, egzotično cveće. Gospođo, tražili ste i dobili ste vatrogasnu službu, a ne cvećaru. Recite kako možemo da vam pomognemo ili spustite slušalicu i s mesta nam oslobodite vezu. Ma dobro, šta me odmah napadate? Komšiji gori kuća, pa kad budete gasili požar, molim vas, pazite mi na cveće. Mujo ulazi u kuhinju nakon buđenja, a tamo Fata loše volje pije kafu i puši. Mujo je začuđeno pogleda, a ona mu ljutito odgovori. Ma beži bre, bolan, celu noć si nešto pričao u snu, nisam oka sklopila. Mujo slegne ramenima i reče, pa gdje, bar da noću dođem do reči. Otišla dama na odmor na Havaje. Po dolasku tamo upoznaje crnce i nakon noći strasne ljubavi pita ga kako se zove. Ne mogu da vam kažem kako se zovem, odgovori crnac. Svake večeri su se sastajali i ludo vodili ljubav i svaki put bi ga pitala za ime, a on joj je uvijek davao isti odgovor. Zadnja večer odmora ga ponovo zamoli. Molim te, reci mi kako se zoveš. Ne mogu da vam kažem jer ćete mi se smijati. Veruj mi, neću da se smijem, evo obećavam. Dobro, zovem se Sneg. Žena prasnu u smeh, a crnac je razočaran i pomalo tužno. Znao sam da ćete da se smijete. Ma ne smijem se ja tvojom imenu. Razmišljam o svom mužu koji mi neće verovati kad mu budem rekla da je svakog dana bilo 23 cm snega na Havajima. Nosi čovjek kofu punu riba pored jezera koje je u okviru nacionalnog parka i gdje je ribolov strogo zabranjen. Nailazi policajac i reče, pa jel si ti čoveče normalan? Pecaš u nacionalnom parku? Pa znaš da se zbog toga ide u zatvor? Aj vadi dokumenta. A čovjek mu odgovori, a ne, pogrešno ste shvatili. Ovo su moje ribe od kuće, nisam ih upecao. Ja ih tako s vremena na vreme dovedem ovde, pustim ih u vodu da se malo isplivaju, zviznem i one se vrate u kofu. Policajac ga gleda sumnjičavo pa reče, u redu, aj pusti ih u vodu baš da vidim kako ih ti to dozivaš. Čovjek priđe do jezera i pusti ribe u vodu. Kaže mu policajac, dobro, a ih sad pozovi. Koga? Upita čovjek. Pa ribe. Koje ribe? Sreću se kolege sa fakulteta neposredno pre diplomiranja, pa će prvi. Ima li šanse da nađeš posao?
Već ja sam. A gde radiš? U jednom mešovitom preduzeću. Super, a šta radiš? Mešam malter. Dolazi Perica kući i pita ga mama: Sine, kako je bilo u školi? Dobro, na času hemije smo radili sa eksplozivnim materijalima. A šta ćete sutra raditi u školi? U kojoj školi? Pita mama Pericu: Sine, pa zašto ne jedeš? Pa rekao si da si gladan kao vuk. A Perica joj odgovori: A kad si ti videla vuka da jede čorbu? Šeta devojka plažom, a muškarac joj od iza dobacuje: A curo, kako si ti zgodna, prava si bomba. Devojka se okreće i odgovori: A, to mi je od plivanja. A muškarac kad je video facu reče: A dobro, što malo i glavu nisi potopila. Bokser otišao na plažu. Na peškiru je ostavio zlatni sat i otišao u vodu. Pored sata je ostavio poruku: Ne dirajte, ovo je sat prvaka u boksu. Kad se vratio ima šta i da vidi. Nema sata, ali ima poruka: Baš me briga, ja sam prvak u trčanju. Pita instruktor vožnje plavušu: Evo, zamislite ovako jednu situaciju. Vi ste u vožnji i vama otpada točak. Šta ćete uraditi? A plavuša odgovori: Pa daću gaz da ga stignem. Prijavi se na kanal za još viceva.